protesta da uništite predsednika Srbije. Možete da organizujete ponovo proteste po Srbiji. Možete da me ubijete, možete šta god hoćete. Za mene je Kosovo i Metohija najveća srpska svetinja. Za mene je Srbija svetinja. Bolje je da me nema. Bolje je da me nema, ponavljam, nego da vam je predam u ruke. I neću vam je predati u ruke. I zato niko iz Srbije neće biti u Tirani 6. decembra po prvi put, a vi dođite lepo, uzmite dnevnice, naputujte s avionima, pričajte gluposti, lupetajte šta god hoćete, kako vam se hoće, svi vi iz Evrope, svi vi sa Zapadnog Balkana, baljezgajte o tome kako je Srbija kriva za nešto, a ne možete da pronađete ništa za šta je Srbija kriva, nema nikakvih problema. Nisam siguran, ali svakako će nekakve koristi, ili nadam se biti nekakve koristi od mog odlaska u Tiranu. A ukoliko ne bih otišao u Tiranu, ponavljam, možda i ne bude koristi ukoliko bih otišao, ali bi sigurno bilo velike štete za našu zemlju. Možda bih ja svoje neku reč pokazao, bi ja, moja sujeta je jača i veća, ali bi sasvim sigurno bilo velike štete za zemlju i u smislu privlačenja investicija i neke druge stvari. Ovako, bez obzira što je tema Zapadni Balkan i što znam da će 20 njih najmanje početi da govori o sankcijama prema Rusiji, o problemu Kosova na neadekvatan način, možda su moji saradnici u pravu kada kažu da je bolje da makar jedan odgovor da čuju nego da ne čuju ni jedan.